Ona se smije. Daj bijeka ti. Ne mogu. Ti to pustit po guzicu, papa, da vidiš. Na, guzić. Evo ti guzića, na. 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 Majo, Majo, Dobro, aj neđe, na. Guzićo, na. Nik. Da pratiš ovo nervira. Šajze, ništa nisi snimala. Šta ćeš, pa se nada, kad je snimala se nada? Hajde reci ti.